Šef Šmrka ovde. O, dobar dan, gradonačelniče. Majmun na vrh zgrade? Nema problema, sam ću to rešiti. Gubi se, Draguljče, ja ću lično da se pobrinem za to. Šta rekao ste, gradonačelniče? Visok je 25 metara. Da uključim televizor, evo odmah. I ništa ne može da skine bing-bonga sa te zgrade. Ali ne paničite, građani, gradonačelnik kaže da policija drži celu stvar pod kontrolom. Jao! Izbriši taj osmeh s lica, Draguljče. Dajem ti 1 sat da privedeš tog majmuna ili da vratiš policijsku značku. Pa prati majmun. Uhapšen si. Uhapšen bing bong. Čuvaj se, skloni se! Bing bong silazi! Stoj! Uhapšen si. To je užasno, ljudi! Ništa ga ne može zaustaviti! Bing bong slobodno šeta! Lomi sve ispred sebe! Čujete li to, Šmrko? Taj veliki majmun divlja po celom gradu. Kao gradonačelnik ovoga grada naređujem da ga uhapsite. Da ga uhapsim? Razumem, gradonačelniče, poručnik Draguljče upravo radi na tome. Uhapšen si. Šmrko, jeste li već uhvatili tog majmuna? Pa nije baš sve gotovo, ali očekujem da osumnjičeni brzo bude pod kontrolom. Ogromni gorila radi što je padne na pamet. Samlela je redom 10 oblakodera. To je užasno. Kakva nesreća. Ne mogu više da gledam. Ni ja.
Izgleda da nema načina da se zaustavi. Zaustavio se, ali šta je to moglo da zaustavi ovu grdosiju? To je učinio poručnik Draguljče, čuveni detektiv. Bing Bong je podivljao, krenuo je prema brodogradilištu. Razorio je dok broj 11. Ne mogu da verujem! Bing Bong vesla prema pučini! Hoćete da kažete da odlazi? Da, ljudi, Bing Bong odlazi! Izgleda da zauvek odlazi kući u džunglu! Odlično obavljen posao, šefe Šmrko. Hvala, gradonačelniče. Kad je mene video, odmah je pobegao. Već sam rekao gradonačelniku, mom prijatelju, šteta što nam je Bing Bong pobegao. Volao bih da mu stavim lisice. Ej, pa šta je ovo? Draguljče, učini nešto! Skini tog majmuna s vrata, skini mi ga jao!